čast mi je da vas pozdravim u ime ove galerije koja postoji 54 godine i koja je otvorena ka svim talentovanim umetnicima. Večeras je moje zadovoljstvo tim pre veće što ovde izlaže Vesna Karakaš, svestrana umetnica koja se dokazala i oprobala u mnogim tehnikama i uvek je pokazala da je nova i neponovljiva. Svaki put me iznenadi kada sam u prilici da vidim njene radove, jer su oni novi i potpuno govore da je pred nama uvek nova Vesna, Vesna koja stvara u bilo kojoj tehnici nešto lično i samo sebi svojstveno. Ne oponaša, ne podržava ni jedan i ničiji stil, nego se trudi da bude svoja i veoma puno radi na sebi, trudeći se da taj talent koji duboko nosi